I veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u novi Sims video. Ovo je, mislim, sedma epizoda serijala Bez kodova. Kao što vidite, u odnosu na prethodnu epizodu imam dosta više novca, a ono što bih želala da vas iznenadim na neki način, pošto sam igrala igricu da nisam snimala, ja sam sada master musician. Znači, dostigla sam maksimalni nivo koji se može dostići u ovom, to jest nije maksimalni, imam promotion, nego sam ono kao maksimalni nivo instrumenta i svega toga, tako da ja sam preoduševljena. Sada će ona da se probudi uskoro, trenutno mi je prodavnica zatvorena, vežbala sam malo i prodavnici sve. Ići ćemo na posao, potrudit ću se da zaradim ovako, pa ćemo da sklonimo sve to posle. Pokušat ću da zaradim dovoljno novca da odemo i da napravimo konačno tu prodavnicu. Izvinjavam se što snimam ovako telefonom, zaista nemam dovoljno baterije na kameri i onda sam odlučila da snimam ovako, tako da nadam se da mi ne zamerite. I hajde lepa naša Marija, probudi se uspavane lepotice. Kao što vidite, dodala sam malo, a sad ću da ovako podignem zidove, če se da vidite. Dodala sam malo detalja u smislu fotografija, ako tako mogu da kažem. Znači, neke detalje ovdje sam dodala, kao što vidite. I samo sekunde, stavim da ode na samo ovo da skloni. Da šiškriški. I da ima neku truthful ili šta god, inspirativnu kupku. To je ono kada odete na kupanje pa onda razmišljate pola sata o nekim bitnim stvarima u životu koje su vam se desile. Da, nadam se da vam se to dešava, jer se meni svakako dešava. Ona, kada ide na svoj posao, vidjet ćete kako izgleda. Znači, stvarno je potpuno fantastična, prelepo izgleda. Pronašla je bila još jednog dečka, sada ćete umreti od smeha, koji je redovno pratio, znao je da je naša Marija pronašla bila jednog dečka. Međutim, htjela sam da im napravim kao svadbu, je, svadbica, ali on je ostario. Htjela sam da imaju porodicu i sve, da to bude ono kao, ipak imaju porodicu i sve, i ništa, on je ostario i sad je on dekica, a naša Marija je još uvek lepotica. Da vidimo koliko je stara naša lepotica. Pa, nije baš puno puno, ali je stara prilično. I sada ja bukvalno ne znam što da radim s njom, da li da je napravim neku porodicu, da li da se venčaju ili tako nešto. Jer stvarno je ono super. Super je u smislu da, čekaj da napravimo nešto, bake, sugar cookies, eto, sugar cookies ćemo da pravimo. Stvarno je super, u smislu postigla je mnogo toga, imam jednu sobu viška gdje bih mogla da smestim buduću porodicu. Ali vidjet ćemo, znači pišite mi u komentarima što vi mislite, možda i do kraja ove epizode nešto napravimo, tako da vidjet ćemo. Za sada idemo da napravimo neku klopu, jedino što ćemo da napravimo za sada jeste klopa. I ja uglavnom kada igram, igram u brzini 3, zato što mi je nekako najbrže i sve. I sad mislila sam da pozovem možda nekoga, dok ne krenem. Evo, ovo je Genji Yoshida kojeg sam muvala, s ovim likom imam rat, ali dobro. I sad ja bukvalno ne znam nikog da muvam ni ništa, zato što jednostavno, bukvalno svi su ili matori, ili ne znam nija šta. Znači, šta je ovaj? Ne mogu da ga vidim. Neću ni da zovem nikoga. Kojih šiša? Nama takvi ljudi ne trebaju. Ne trebaju nam matori ljudi. Možemo da upoznamo neke nove simove, ali dobro, mislim, upoznat ćemo ih. Pogledajte vi, ovo je veliki grad. Baš je slatko i veliko i sve. Dole ne mogu da idem. Strašno. U svakom slučaju, ajde, jedi to malo. Moraš da budeš debela. Kao što sam ja. Tako,
The retail advertising campaign has ended. Food traffic to the... Dobro. Bila sam upalila kao marketing da radimo na ovaj, u mojoj prodavnici. Međutim, jednostavno ovaj, nisam radila uopšte u toj prodavnici i onda mi je bilo ono kao zašto bih uopšte radila marketing i plaćala za prodavnicu. Ali otići ćemo posle ovog posla, ukoliko ona bude u raspoloženju da posle tog posla odemo u prodavnicu da vidite šta sam ja to uradila tamo, šta tu može da se pronađe i slično. Stvarno sam super uradila, super sam stvar uradila u prodavnici, ali vidjet ćete to kada dođe vrijeme. Ok, idemo na posao, evo vidite kako ona izgleda, ima neku svečanu haljinu i stvarno je super, ima cipelice neke, stvarno je fantastično. Da vidimo da li ona može da ima performance neki dobar ovde. Može da napreduje još. Ok, dobila je 2600. Da, danas je zaradila 2600, radi i sutra, i sljedeći dan, i tako dalje, i tako dalje. Baš će biti naporno. Ali zato ću ja da uzmem take a vacation. Ili ipak ne. Nemam nikoga s kojim bi mogla da odem na vacation. Evo ovaj mi se dopada. I zamislen je zauzet kuku. Idemo na odmor! Grante Falls! Idemo tu da vidimo koliko će da nas košta. U 635 po danu, 282 po danu, 300. E, ovo nam je najjeftinije. Aha, ovo ne može. Znači, 397, 282, 635. Pa, šta ovde dobijamo? Kao, možemo da kampujemo tu, jel? Ajde, idemo da kampujemo. 3 dana kampujemo. Nema ni kreveta ni ništa, nećemo da kampujemo. Idemo ovde, jebi ga, šta sad, potrošit ćemo pare. Izvinjavam se na psovkama slučajno. 2 dana. Dosta nam je, taman malo da odmorimo, onako. 2 dana idemo na odmor sa nekim nepoznatim kolegom kojeg ćemo sad tek upoznamo. To jest, upoznali smo ga samo što nismo baš toliko friendly. Evo, došli smo na naše mesto gdje ćemo da kampujemo, da vidimo kako to sve izgleda. Znači, ovdje malo smo pobegli iz te gradske vreve. Ispred imamo sto, unutra imamo krevet i kauč. Mislim da je sasvim solidno, može da se napravi neka klopica lepa ili tako nešto. I super nam je za ovoliko nekoliko dana koliko ćemo biti ovdje. Moći ćemo tamo malo da se upoznamo i tako, tako, tako i tako. Joj, priča kao devojčica. Evo, došli su nam ovaj, prosto su vidjeli da smo se doselili, došli su ovaj vlasnici kampova i svega toga. Tako da biće nam zanimljivo. Ovdje možemo da uzmemo neko piće i tako dalje. Da vidimo... Evo, možemo da vidimo neke informacije, da tražimo od nje o samom kampu. I kada svane dan, moći ćemo da se prošetamo kampom. Ima dosta medveda. E, ja ću da spavam, on ne krede što hoće. Možda ga pojedu medvedi. Nisam se preterano naspavala, ali hoću da se združim s ovim likom. Ništa od toga, idem da tražim žabe ili tako nešto. Nadam se da me neće pronaći neki medved ovde. Idemo malo da istražujemo. Ovde možemo i da pecamo, tako da evo, možda mogu da naučim i skill za pecanje. Medved! Šta? Dobre. Šta? Ladne, postoji medved. On bi da se igra! Zamisli, pojede me medved. Zamislite, pojede me medved ovde. Odah kući. Da me ne bi medved proždro. Ili tako nešto. Možemo da napravimo have a quick meal ili da napravimo nešto tipa evo neka salata ili tako nešto. Da napravimo nešto interesantno za mene i gospodina koji je sa mnom, s kojim treba da se sprijateljim. Idemo da putujemo u nacionalni park. Gde je ovaj naš što je došao s nama? Neće, ali nema veze.
idemo sami da istražujemo nacionalni park, ne znam zašto sam onda povela uopšte onog lika. Ok, sad ćemo malo da istražujemo nacionalni park, šta sve tu ima, evo ovde su, ovde je kupatilo kao, ovde je neka kućica. Šta je ovo, hoću da vidimo ovde, go here. Šta je ovo, ovo je kao neki kafić, neki nešto. Ovde ima nešto isto. A, kako je dobro. Pogledajte ovo, zamislite ovako ovde, izblejte. Zamislite da je ovo stvarno. I da stvarno možete da se popnete ovde i da imate tako pogled na neku šumu i tako to. Pogledajte iza ovde, ima kao neko jezero. Koje je baš dobro i interesantno. Ima i kao vodopad, ima i ptica, jao, preslatko je. Žao mi je što samo ne mogu da se kupaju ovde, nego samo mogu da pecaju. Ali u svakom slučaju je mnogo slatko i mnogo je lepo. Nema nikoga trenutno ovde. Da li mogu da... Aha, ovde su već neke životinje, kao što je leptir, žabica, ovde neka bubica, jel tako nešto. Super, super, stvarno strava stvari ima. Šta je ovo? Ovo je kao neka lampa. Interesantno je mnogo. Dalje ima još nešto da se vidi ovde. Pogledajte ovo, na primjer. Evo ovde ima nekoga. A je li ovo onaj naš? Jeste, ovo je taj naš. Ajde malo da ga muvamo. Ovaj je totalno nezainteresovan. Sad ću da ga pošaljem kući. Mrš kući, mrš kući. Zašto si ti došao ovde? Ne želiš ni da razgovaraš sa mnom? Zašto sam te uopšte poslala ovde i pozvala i sve? Idemo da probamo. Gde je on nestao sada? Govna jedna. Ajde, idem i ja kući. Idemo kao kući. Ovde je jako lepo. Pogledajte vi kako ovde prelepo. Ima i ribica. Jo, kako su slatke. Evo ga, piški. Možda to nije taj? Nije, dobro je. Malo ćemo da se dospavamo, pa ćemo da ga nastavimo, da ga muvamo. Nećemo moći puno da se dospavamo, pošto je strašno. Idemo da pričamo sa njim. Ajde da probamo ovoga, malo da muvamo. Ispalila sam se. Ovaj definitivno se ne da. Vegetarijanac je, ajme, majko moja mila. Ne treba da se sakrivam, vidi ga. Ajde da mu dam cooking tips. To je super. Napredujemo da mu ulepšamo dan. Gde je pošao? Nema veze, gde god da je otišao, ja ću da spavam. Kada ne može da se smuva, za dva dana mu neću moći ni da ga smuvam ništa. Užasno. Užasno. Idemo da posmatramo oblake sa njim. Vidi ovde. Govno. Sad ću da se pridružim i ovome. Da je potrebno ovde da bacimo potkovicu. Na šta? Evo još jednu salatu ćemo da napravimo. Pošto sam gladna. Ovo je super, odeš na odmor i još zarađuješ pare. Još jedan dan nam je ostao. Ajde da probamo. Da probamo da uspemo da ga smuvamo ili tako nešto. To mi je cilj ovog odmora. E sada, ako ga ne smuvamo, ništa nismo ovaj uradili. Ok, spavaju se. Nema veze, valjda će izdržati. Ajde, izdrži. Ajde, poziraj malo, poziraj malo. Poziraj malo. Ne, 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 ne. Pick up line. Nećeš da ideš da spavaš. Ok, sad se prima, to je to. To je to. Idemo, uspevamo, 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 uspevamo u ovome. O, kako romantično. Ajde sad da vidimo. First kiss. First kiss. Da vidimo da li će uspjeti ili će me odbiti. Uspjeli su. Uspjeli su, uspjeli su, uspjeli su. Uspjeli su. Sada konačno mogu da spavaju zajedno u ovom krevetu. Definitivno. E sad ja odoh da spavam. Nadam se da će i on uskoro. Aha, i dalje spava tamo. Odvojeni smo još uvek, nema veze, bar sam ja zauzela bolje mesto. Čekaj, strašno bi bilo da i on ne krene. Ajde, sad spavam. E sad da sklonimo ovo, sve što nam smrdi tu da i grozno je. I kada sve to sklonimo, onda ćemo da... Da li bi bila ljubazna da to skloniš? Hvala lepo. Da napravimo neki breakfast.
Evo ga Medo. Medo se žeta šumom. Medo, prundo. Evo malo da pecamo pre nego što pođemo kući. Danas bi trebalo da idemo kući. To jest danas bi trebalo da nam se završava ovaj odmor. Tako da bit će stvarno zanimljivo. Malo sam uzela da pecam, čisto da dobijem neki pecaroški skill ili tako nešto. Tako da vidimo šta je našla. Pronašla je ribu, nice. Može da se napravi neka super klopa od toga. Evo još 4 sata je ostalo dok završetka našeg odmora. Idemo da pričamo sa njim, malo da pričamo, da se družimo. Verovatno ćemo u sljedećoj epizodi da pravimo svadbu ili tako nešto. Ukoliko vam se ta ideja dopada, obavezno komentarišite. Do tada nadam se da će ona zaraditi još neke pare i nadam se da će im biti lepo na ovom na ovom kampu. Evo, ne, dobila još parica. Eto ga, idu kući. Tako da to bi bilo to, idemo mi kući sada polako, nadam se da im je bilo lepo. Sims i ostale igrice možete kupiti na linku u opisu, evo ona je došla kući trenutno, znači na linku u opisu, u pitanju je Instant Gaming, kao što rekoh, link je dole u opisu, i tu možete kupiti original igricu kao i sve dodatke koje ja imam City Life, imam ovaj za Vacation i imam Work, nešto tako se zove. U svakom slučaju to bi bilo to. Ukoliko ste za da napravimo u sljedeći epizod neku svadbu ili nešto tako slično, pišite mi u komentarima. Ja sam vrlo za da napravimo tako nešto. Tako da hvala vam na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem klipu. Do tada, bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi, sve što voli.